Pre nekih nedelju dana završeno je srpsko fudbalsko ludilo. Dok opšte mundijalsko fudbalsko ludilo u Kataru i dalje traje, na našu žalost ili može se reći radost, uglavnom ženskog dela publike, naše fudbalsko ludilo je onako naglo prestalo. Da li je prestalo? I da li nas je prošlo kao što nas i svako ludilo na ovim prostorima prolazi? I da li uopšte postoji fudbalsko ludilo u bilo kom kontekstu, pozitivnom, negativnom, stručnom, nestručnom? Da li u nekim udžbenicima ili u samoj lekarskoj praksi fudbalsko ludilo kao fudbalsko ludilo uopšte postoji? Koji su njegovi recidivi ako postoji? Da li se leči? I što je najvažnije, da li ste možda vi koji ovo gledate oboleli upravo od takvog ludila? Danas ćemo probati da raščivijamo sa mojim pre svega velikim prijateljem, a onda i velikim i priznatim stručnjakom za temu upravo o kojoj pričamo. Sa nama je psihijatar i psihoterapeut dr. Igor Radosavljević. Dobrodošao u sportkast koji se zove Zanimljivo, pa dobro, sigurno, jer to je rečenica kojom uglavnom fudbaleri počinju svoje izlaganje. Tako je, hvala Sale što si me pozvao i učinio mi ovu čast. Tema, možemo reći, večita, fudbal i psihologija i, da kažemo, aspekti fudbala uopšte u nekom ljudskom životu. Lepo si negde, da ti se nadoveže, rekao, možda će se žene malo obradovati, što da se to fudbalsko ludilo malo redukuje samim tim razočaravajućim plasmanom naše reprezentacije, ali dobro, mi smo navikli na razočaravajuće plasmane, možda se to ovako kad jedan psihoterapeut hoće da nađe jedan totalitet stvarnosti, pa da kažemo, možda ima i nečeg ovako dobrog u svemu, na kraju krajeva, navikli smo na to da nas fudbalska reprezentacija razočarava, to je možda loše, ali je dobro, što ja kažem, jedan primer, gledam na Evropskom prvenstvu 21. Mađarska je odigrala fantastično svoje mečeve, a eto, ta Mađarska nije prošla na svetsko, mi smo navikli, razmazili smo nas, mi odemo na skoro svako svetsko, tako da već je dobro otići, ja bih rekao, i lepo je što smo na tom jednom neverovatno velikom karnevalu učestvovali. Ovo je možda jedna moja poruka da treba stvari gledati iz jednog afirmativnog ugla. Super je što od, ne znam ni sam, 200 i nešto zemalja na svetu, jedna mala Srbija dobije šansu da na toj velikoj smotri uopšte učestvuje. Tako da za početak jedna afirmacija, svaka čast što ste se trudili, svaka čast što ste dali sve od sebe, pa čekamo iz kvalifikacije za Evropsko 24. Bar sam ja lično u tom modu, da već sam se negde nabaždario na to i čekam, sva puna podrška Pixiju. Pitam se da li bi nas neko drugi, treći ili peti uopšte odveo na to svetsko prvenstvo. Slažem se. Ja gledam iz tog nekog ugla, afirmativno. Slažem se potpuno. I još jedna stvar, zbog čega si više nego relevantan sagovornik, jeste i to da si sam veliki fudbalski fanatik. A u neku ruku mogu da te, bez namere da te uvredim, da kažem, neka vrsta takođe fudbalskog ludaka, kakvi smo uglavnom svi koji smo odrasli uz tu nazovi sporednu stvar, ja ne mislim da je sporedna stvar, na svetu, i neko si ko je zapravo u ovih mesec dana, koliko ja znam, a znam iz prve ruke, podredio svoj život prioritetno, osim, znači, lečenju pacijenata, što ti je primarna stvar kojom se baviš, sve ostalo si podredio svetskom prvenstvu u fudbalu. Da li si ti zapravo zaražen uopšte? Da li si ti pacijent tog ludila? Večito, ta bolest je hronična, ne može se izlečiti. Da kažemo, postoje pogoršanja te fudbalske bolesti, postoje, da kažemo, stabilnije faze. Ući ću u stabilniju fazu Sale kad se završi svetsko prvenstvo. Vratit ćemo se, malo je termin čudan. Svi se mi prilagođavamo po prvi put u istoriji ovom vrlo čudnom terminu, zimskom terminu, sada da ne ulazim u razloge zašto je to sve tako bilo, kompleksni su razlozi, ali sada, ja inače navijam za Zvezdu, ogroman broj mojih prijatelja navija za Partizan, nije to ništa ni važno što se mene tiče, ali evo, Zvezda nije prošla, nemam čemu da se nadam da pratim na proleće Zvezdu u Evrokupovima, svim srcem ću navijati za Partizan u ovoj ligi konferencija gde oni su nastavili takmičenje, ali nemam nešto, ući će moja bolest u jednu finu remisiju kad se završi svjetsko prvenstvo. Danas me, recimo, vrlo zanima šta će biti u ova dva susreta koji će se igrati. To ćemo posle da komentarišemo. Inficiran sam fudbalskim virusom, tu jesi u pravu. To sada kad kažemo inficiran fudbalskim virusom, stavljamo pod neku vrstu navodnika, kasnije ćemo se baviti recidivima i problemima bočnih
ekstrema koji su vezani za fudbal i uopšte za neke stvari od kojih se ljudi zaista ozbiljno leču u bolnicama. Ali do tada imamo jedno faktički uključenje iz Katara. Mi imamo rubriku koja se zove Halo Katar i koja je zapravo, naši dopisnici nam šalju najrazličitije snimke odatle sa lica mesta. Vidjet ćemo kompilaciju nekoliko snimaka koji prikazuju zapravo navijače, pre svega, kako se ponašaju, šta rade, koliko od radosti do tuge zapravo postoji nekih faza kroz koje one prolaze tamo na licu mesta. Evo da pogledamo zajedno pa da iskomentarišem. Važi, važi. What do you expect from Brazil in World Cup? Well, the only thing I expected, they won this for us over again and destroy like Serbia. That I'm sorry, guys, just one zero. Okay, not destroy. Evo, prosto videli smo kompilaciju nekoliko, tu su bili Argentinci koji skaču od sreće, prete da sruše metro, Brazilci koji su onako neverovatno dobro našminkani, sve pršti od pozitive. Meni je najinteresantnija stvar koja zapravo verovatno dokazuje moju tvrdnju da to fudbalsko ludilo ozbiljno postoji je činjenica da su jedinstvene smotre na kojima se desi da Srbi i Hrvati navijaju zajedno. Ovde, ovo nije pred neku utakmicu, ovo je opšte mesto, sa zastavama Srbije i Hrvatske, zagrljeni i pevaju pesmu koja se zove Koktel ljubavi. Znači, mi smo zajedno u koktelu ljubavi. Kako ti na sve ovo? Evo, Sala, imam dodatak, vidiš, proglasili smo mene, tebe, mnoge za fudbalske bolesnike, beznadežde, nema nam spasa, ti si upravo naveo fudbal kao sredstvo lečenja, kao sredstvo ozdravljenja odnosa, znači fudbal u konkretnom slučaju može i da spaja ono što može iz nekog drugog ugla delovati nespojivo. Znači, za fudbal možemo da kažemo da važi kao i za možda neke, kako sada bih to rekao, kao za neke lekove. Nešto, zavisno od doziranja, može biti lek ili otrov, jel tako? Fudbal, zavisno od konteksta, od momenta, od situacije, može nas otrovati. Ti si ta neka generacija, tu smo negde, ti možda pamtiš ili iz detinjstva ili iz priče čuveni fudbalski rat Hondurasa i Salvadora, ako se dobro sećam, gde je sve krenulo od tako nekih kvalifikacija, završilo se ratom gde su izginuli ljudi. Prema tome, fudbal je očito neki fenomen koji u sebi ima izuzetnu moć koja može da se okrene i na jednu i na drugu stranu. Šta više, u pitanju je jedan vrlo ozbiljan i sociološko-psihološki fenomen. Ako mi postaviš možda neko dodatno pitanje, možda mogu biti precizniji da ne bih odlutao u digresiju. Postavit ću ti svakako pitanje koje se zapravo tiče sada onog druge strane ogledala. Ne mogu da kažem medalje, nisu ovde medalje u pitanju. Druge strane sa koje se nalazi zapravo ona ozbiljna, ako mi možemo uopšte ovu dosadašnju da nazovemo pod navodnicima neozbiljno fudbalsko ludilo, ali ono ozbiljno fudbalsko ludilo je stvar koja i kada nisu svetska prvenstva i kada su, kada život ide nazovi nekim normalnim tokom, činjenica, svesni smo da oko nas postoje brojni ljudi koji imaju velike probleme, zdravstvene pre svega, psihološke, psihoprobleme, koji su u neku ruku bočno vezani za sport. Ako sad izgovorim reč kladionice, rizikovaću da se neki sponzori negde naljute. Kladionice su tu zapravo samo biblioteka, a u biblioteci se nalaze neke druge stvari i osobe koje ih posećuju su posetioci. Dakle, svi oni, da nema kladionica, bili bi, verovatno bi našli način da se na isti način razbole.
Kaži mi koliko ima ljudi koji su zapravo, a čujem da ih ima jako puno, koji su zapravo zaraženi ozbiljnim problemima vezanim za klađenja, bolesti, ovisnosti koje imaju bočno veze i sa fudbalom, koji uopšte imaju situacije ili zapostavljanje porodica, zapostavljanje sebe zbog tih svih stvari, zapostavljanje života, projektovanje nekih većih problema. Ja ću da dopustim sebi tu slobodu da parafraziram jednog mog prijatelja koji sticam okolnosti, veoma bliskog prijatelja, koji dugo godina je radio u jednoj kladionici i on je, pošto je pametan, zapazio neke recidivantne ponavljajuće fenomene. Dođe jedan čovek tu više puta dnevno, dođe drugi čovek, sedi tu po ceo dan, treći čovek jednostavno ima u rukama tikete, ne zna više ni šta je uplatio, ni koliko. On je sam, on je psihijatar, on je zaključio da je u pitanju bolest zavisnosti. Sve što si ti rekao je apsolutno tačno. Pitanje gde je tim ljudima porodica, pitanje odakle njima novac. Kada oni bukvalno u nekim momentima mole na veresiju da uplate tiket, koja je to žudnja. Ne kaže se džabe da se jako, jako teško leči kockanje. Možda je to neki sinonim na neki način, jer je, što reče jedna moja profesorka, taj nivo žudnje koji postoji kod kockara nećemo naći, pa, ni u jednoj drugoj bolesti, zavisnosti, tog baš nivoa kao što postoji kod kocke. Znači, tu pa imamo jedan otklon gde više sport uopšte nije važan. Sport postaje samo izgovor da bi se zadovoljila sobstvena žudnja za klađenjem. To je jedno ogromno, enormno uzbuđenje, a sport negde, ja mislim da kod tih ljudi postane na kraju i zaboravljen. Ja lično, možda sam se kladio 2-3 puta u životu nekim sticajima okolnosti, nekako sam shvatio odavno da mi to kvari ono što je meni lično bitno, a to je samo uživanje u sportskom nadmetanju, ona ne neizvestnost koji da ću da dobijem pare ili ne, to je ono što je kockanje. Ovo je neizvestnost šta će biti, hoće li moj favorit pobediti, na kraju krajeva izgubiti. Jedno i drugo će proizvesti emocionalnu posledicu. Evo, ja lično nisam od onih koji, na primer, prate nešto mnogo Ligu šampiona, Arsenal, Manchester, Real. Mene lično to mnogo ne zanima, jer mi nema emotivnog upliva. Nije me briga ko će od tih velikana, bogataša osvojiti. Nije me mnogo to, da kažem, ne zanima me mnogo. Uvek sam bio, da kažem, emocionalno negde angažovan. Ja lično, opet se vraćamo na nivo ličnog fudbalskog ludila. Ja sam se identifikovao. Crvena zvezda, to je moje. Reprezentacija, to je moje, zapravo to je neki deo mene. Tu nastaje, ne samo kod mene, nego i kod mnogih drugih ljudi, nešto što je zapravo, kako sada se izrazim, dilatacija, proširenje sopstvene ličnosti, sopstvenog identiteta, ja više te granice među mene i okoline, kao da se u tim momentima, recimo, evo, danas će igrati Hrvatska, naše komšije, da se sada nadovežemo na tu situaciju, jer su nam blizu, jer smo bliski. Jer smo u koktelu ljubavi. Jer smo u koktelu ljubavi, bravo. Danas ja pretpostavljam kako je kod njih osjećanje. Oni su svi bukvalno, svaki, većina tih pojedinaca su izbrisali granice između svog ličnog identiteta i kolektivnog. Oni su stopljeni u jedno. I oni iz tog jednog kolektiviteta crpu ogromnu energiju pozitivnosti u ovom trenutku. Ako se desi, sad nemojte, braćo Hrvati, da se uvredite. Čudo, nije čudo, vi ste odlična ekipa, ali eto, Brazil je favorit. Desi se da ih prođete. Vi ćete uleteti u jednu erupciju kolektivnog zadovoljstva koje će dosegnuti nivo fascinacije i oduševljenja, euforije. Ako se desi ono za što je, nažalost, nešto veća verovatnoća, da se danas pozdravite, vi ćete uleteti u, da kažemo, jednu, ne mogu reći erupciju, jednu zaravljenu fazu razočarenja kod pojedinaca i do očajanja. Ja mogu da kažem kako sam se ja osjećao nakon eliminacije u Švajcarske. Očajno. Zato što je kod mene lično došlo do tog jednog stapanja sa opštim. Što ne negira da je očito i bazični deo moje ličnosti negde tu, da kažemo, inficiran tim nekim delom, da je fudbal deo mog ličnog identiteta. Bilo da je u pitanju, recimo, reprezentacija ili Crvena zvezda, nikada ja to nisam mnogo ni odvajao. Da. Naši su pa su naši, eto. Tako je. Ovo si fenomenalno zapravo na ličnom primjeru pokazao. Znam da je mnogima trebalo i više od jednog dana ili više od jedne nedelje, znam da mnogi da se iznivelišu, znam da mnogi i dan danas nisu uspjeli da se iznivelišu, ali tačno, idu nekim dalje svojim tokom i razmišljaju, sledi nam sledeće. Reci mi,
koliko, kao neko koji je zapravo, ajde, rizikujem da pogrešim, ali za one koji su stručni, koji se razumeju u ovaj, i ole malo više u tvoj posao, mogu da kažem, s obzirom da si Elisovac, koliko Elisova ta čuvena ABC priča i formula može da se primeni generalno na fudbalsko ludilo i koliko neko ko uđe u fazu problematičnosti ovog tipa može sebi da instant, ajde da kažemo ovo kao savjet, svakako ne može to, ali koliko sebi može da pomogne tako što će stvari postaviti u tu ABC formulu, pogledati i reći čekaj, sad mi je lakše da izađem iz nje. Odlično pitanje, Sale, ne vidim u čemu si mogao pogrešiti, sve si rekao kako jeste. Za one koji ne znaju, Elisovac biti znači biti pripadnik škole racionalno-emotivno-bihiviralne terapije, Albert Ellis je osnivač iz Njujorka. Sjajno je pitanje, može pomoći, ali ne trebamo da upadnemo, da kažemo, u zamku toga da će nam odmah i brzo pomoći. Postoji jedna stvar koja se zove zdrave negativne emocije. Šta to zapravo znači? Desi se stvar koja je, da kažemo, nesumnjivo loša. Ako sam ja toliko emotivno investiran, da kažemo, do tog nivoa da sam utopio svoj identitet u jedan kolektivni identitet navijača, da kažemo, fudbalskih fanatika, zaljubljenika, kako god, i toliko sam zaista investiran u to, pa je li tako da je normalno da nakon jednog neočekivanog ishoda, svi smo se nadali, želeli, išli, čak i prelazili neke, da kažemo, granice razuma u nekim očekivanjima. Da. Pa ne očekivanjima, da kažem da smo tu mešali stvari kojima i nije mesto u sportu, osveta, mi ćemo pobediti ovoga, onoga. Koga ćeš pobediti? Pobedit ćeš Švajcarsku ili ćeš izgubiti od Švajcarske? Razne iracionalne momente smo tu mešali. Racionalan moment je mi možemo pobediti Švajcarsku, što je svi fudbalski stručnjaci će negde da se slože da je to bilo prilično negde realno da ih možemo pobediti. Desilo se ono što nismo želeli, ono što isto je bilo moguće, da neke naše manjkavosti i slabosti dođu do izražaja, a njihove prednosti dođu takođe do izražaja i da oni iskoriste te naše manjkavosti. Znači, sa razumske strane gledišta desio se dozvoljeni ishod. Mi smo izgubili i završili priču. E sad, kako da pomogne ABC? Nikako odmah. Kod jednog od mojih omiljenih autora, Irvina Jaloma, na nekom mestu piše jedna veoma lepa lepa konstrukcija koja kaže gvožđe se kuje kad je hladno. Ja bih to ovde primenio. Pa baš može lepo da se primeni, zato što naravno da će prvo da me drži očaj, prolazi će, da kažem, minuti, sati, tako je bilo bar sa mnom. Onda krene ABC kad se malo ja ohladim, ne mogu dok sam vruć. Prvo sam očajan, a onda sam prilično nezadovoljan. A kako? Zato što ABC već radi. Sada da ne ulazim u objašnjavanje ABC, bila bi nam trebala zasebna emisija za to. Ali u principu u najkraćem poenta čitave priče je da zapravo kada se iz tog ABC tunela nazove izađe na neku čistinu, zapravo dođe se do osnove svega, a to je da zapravo nije reč o tome, o događaju koji se desio, već o našem uverenju o tom događaju. Tako naše je. Uverenje je inficirano našim utiskom, razočarenjem i svim i svačim. Apsolutno. A zapravo događaj koji se dogodio je verovatno jedna od zapeta na sveopštoj istoriji fudbala čovečanstva, gde će ostati možda i manje od zapete da je Srbija u nekom trenutku izgubila od neke mnogo slabije Švajcarske. Možda je zabluda, možda je naše uverenje da je ona mnogo slabija. Možda je naše uverenje da smo trebali da pobedimo. Da smo morali, Sale, da pobedimo. Da smo morali. Svi smo verovali. Ključna reč, morali. Morali, apsolutno si u pravu. Ja lično sam verovatno u tom trenutku. Ja sam tako iskreno, evo, ja sam tako izašao iz tog nekog dubljeg uloženja u razočarenje. Izašao sam od toga, čekaj, moje uverenje zapravo bilo malo preterano, prenaglašeno, nazovi pogrešno, i kada sam se okrenuo i pogledao malo istini, rekao čekaj, ajde spusti se. I možda to nije zaista tako kako ti... I oni imaju skupe igrače, da. I dobri, i kvalitetni. Oni su vrhunski tim, njihovi rezultati to govore. Što ja ponekad, evo kako ja sam sebi objasnim, to više nije Igore, ona Švajcarska iz 1950. godine, koju je Jugoslavija tukla rutinski 3-0, to više nije tako, to je bilo tada, pred 70 godina, sad je Švajcarska nešto drugo, mi više nismo Jugoslavija, Igore, sad smo mala Srbija, za koju je, vraćam se na ono što sam malo pre rekao, podig već, što u zadnjih 5 svjetskih prvenstava mala Srbija učestvuje na 4. Tako ja je. Sam
kada se vratim na postavke razuma, sam mogu reći zapravo veoma zadovoljan. Tako što, je. Evo, pominjao sam Mađarsku i njihovo sjajno učešće na prethodnom evropskom, ali sale od njih od 86. Te nema, sjajne Mađarske, koja je dva puta igrala finale svjetskog prvenstva. Nje od 86. nema na svjetskim prvenstvima i možemo misliti recimo koji nivo, oni su druge naše komšije, danas su Hrvati u fokusu. Da, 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 koji je nivo njihove frustracije, a ja znam neke Mađare, znam da koliko kod njih postoji nivo fudbalskog fanatizma i koliko su oni sigurno morali gajiti očekivanja nakon sjajne partije na Euro 2021. Mada je bila im je mnogo teška grupa, pa su eto ipak ispali u grupi, ali grupa je bila nevjerovatno teška. Ja sam gledao njihove utakmice, fantastično su odigrali, opet se nisu plasirali na svjetsko. Onda su odigrali ovu Ligu nacija sjajno. Oni yes. su odigrali Ligu nacija, malo sjajan ne, tim, besprekorno. Ali od 86. taj sjajan tim ne igra na svjetskim prvenstvima. Srbija manje i više stalno igra na svjetskim prvenstvima. Kad čovjek svede sve na nivo razuma, ja sam nakon 2-3 dana patnje, moram priznati, sveo na liniju razuma svoj neki doživljaj, ja sam sam sebi rekao, Pixi, svaka ti čast. Doveo si da sa svjetsko, učinio si koliko si mogao, stvarno su bile povrede, da budem opet realni, povrede su nas jako limitirale. Pričamo o fizičkim povredama. O fizičkim sale. Kasnije ćemo da se prebacimo na neke druge vrste povreda, naravno, samo naravno. Da naglasim da je reč o fizičkim povredama. Tako da, hoću da kažem, zadovoljan sam što smo učestvovali, lično sa sebe doveo, čekam Euro 24. Čekam svetsku u Americi, Kanadi i Meksiku 26. Nadam se će Pixi ostati. Vidiš, ja čekam svetsko 2072. Vrlo sam u iščekivanju, ja želim dotle da gledam. Super. Imamo jednu rubriku koja se zove Gutak za sporni trenutak. Nije kutak, mi smo ga malo promenili. Veš je Vladanko Stojaković. Da, tako je. Vladanko. E sad, u startu ću se ograditi. Ovo je tweet, deo tweeta koji je izazvao prilično bure na društvenim mrežama. Ograđujem se od toga da li i koliko je zaista ovo, zaista je oko 100% proverena informacija. Ali, uzevši kao osnovu komentarisanja gde su ljudi primili zdravo za gotovo, ja ću samo da pročeprkam da bi mi to bila tema. A ona kaže, Srbija je jedina reprezentacija. Ponavljam, navodno, Srbija je jedina reprezentacija na mundijalu, bez psihologa u timu, odbili su najplaćeniju psihološkinju u svetu fudbala, kako god da se zove, koja je htjela to da uradi besplatno iz patriotskih razloga. Zanemarimo ovo iza zapete, a odbila je. Dakle, ukoliko je tačno da je Srbija bila jedina reprezentacija na mundijalu bez psihologa u timu, to je moja tema koju želim da sa tobom ponovo raščeprkam. Mi smo se bavili uglavnom fizičkom problematikom na svjetskom prvenstvu, fizička nespremnost, utakmice su govoreno je da smo bili nespremni fizički, da izguramo povrede i držne dede. Sala, ja Pixiju verujem. Ne, slažem se s tim, ali niko se nije bavio tom psiho pričom, iako je stvarno tačno da nismo imali psihologa. Da li smatraš da je to veliki propust, ukoliko se desilo, i koliko je zapravo bitno imati u celom onom timu od 20 ljudi, od fizioterapeute i koje čega, imati osobu koja će na nekom sledećem takmičenju da bude taj možda key player, 12. igrač umesto publike koji će psihološki pripremiti igrača da kad izađe protiv Švajcarske odigra fenomenalnu utakmicu. Izvini, samo još jedan dodam, moj najbolji prijatelj Edin Škorić je trčao sada maraton. 21 km polumaraton je istrčao čovjek koji se pripremao desetak dana i nikad nije trčao duže od 6 km. Razlog što ga istrčao, on je jedva stigao do 11. A stigao je na cilj od 21. Rekao mi je, od 10. km više nisam fizički sebe osjećao, već sam se psihološki borio i pobedio. Dao njega kao primjer gde psiha je mogla da učini i sa pripremom protiv Švajcarske da možda dobije. Ovako, hvala ti na ovom pitanju. Imam dosta, da kažemo, nekih nivoa koje treba dotaći. Od svega ovoga u ovoj što kažeš, i u stvari nedovoljno provereno i ovoj vesti. Apsolutno, ovo je povod. Ovo nije da, informacija kao tako. Ja bi sve ovo sveo na ravan upravo toga, da li je upravo dobro, da li je to korisno da je jedna reprezentacija ozbiljna koja ima najviše ambicije, ima i psihologa u timu. Kad kažemo psihologa, ja ću samo da dodam da bi bilo veoma dobro da taj psiholog, pošto psiholog je čovjek koji je završio filozofski fakultet smer psihologija,
on bi trebalo da ima verovatno i neku edukaciju, opet iz neke psihoterapije, iz nekog pravca, nećemo sada uopšte da ulazimo koliko tih pravaca ima, ja pripadam ovoj racionalno, emotivno, bihevioralno, pravaca je puno. Jako bi bilo, znači, poželjeno da taj psiholog bude i psihoterapeut, jer on, on raspolaže veštinama kako uopšte da nekome da, bilo kome, sportisti ili bilo kome, alate, da taj nešto u svojim uverenjima promeni, kako bi njegove emocije i njegova ponašanja bili bolji, adekvatni i na kraju kako bi se, da kažemo, jedna sveukupna efikasnost tog pojedinca popravila. Sportisti, po mojim iskustvima, su izuzetno dobri kandidati za psihoterapijske tretmane, jer oni su pre svega naučeni, vrhunski sportisti su naučeni da budu vredni, da budu nekako, da kažem, fokusirani, koncentrisani, oni jednostavno su naučeni da slušaju trenera. A ja ponekada koristim metaforu da, bar ova terapija kojom se ja bavim, nije mnogo različita od sportskog treninga. Nekako, vrlo je to lepo leglo mnogim klijentima kada kažem, recimo, evo vam jedna metafora, vi, koji god je klijent preko puta, vi ste Novak Đoković, ja mogu u najboljem slučaju da bude Marijan Vajda ili tako neko. I onda ja pitam, a ko je bitniji ovde? Marijan Vajda ili Đoković? I svaki će klijent 100% reći, pa bože moj, Đoković zbog svog talenta, zbog svog sportskog fanatizma, zbog svoje neverovatne usredsređenosti, bazične snage, kažem, tačno, Marijan Vajda ima samo zadatak da u principu ništa ne pokvari, da dobro isprati tog Novaka Đokovića. Isto je potpuno i u psihoterapiji. Znači, bar ova moja psihoterapija i nudi setove nekih tehnika kako da unapredimo sopstvene mentalne performanse. Hoću da kažem, sportisti, fudbaleri, to su samo ljudi, kao i svi drugi ljudi. Ono što je kod njih prednost je upravo ta disciplina, usredsređenost na rešavanje cilja. Šta je cilj? Da bude što bolji sportski rezultat. Nema ni jednog kontraargumenta koji može da me ubedi suprotno od toga da psiholog ili psihijatar, svejedno psihoterapeut, u sportskom timu može nešto da pokvari. U najgorem slučaju on može, da kažemo, ako se ne saživi dovoljno sa ekipom, ne saživi dovoljno sa pojedincima, sad ne bi ulazio u detalje da li bi se tu radilo više grupno, poželjno da bude grupnih terapija, vrlo poželjno kada je kolektivni sport, naravno za individualna, jasno. Ono što sigurno jeste je da se nikakva šteta ne bi napravila, a velika je verovatnoća da bi napretka bilo, da bi se moglo izaći na kraj sa nekim potencijalnim kriznim momentima. Sad opet da ne ulazimo u detalje, svedoci smo šta je sve žuta štampa pisala, te sukob ovoga s onim, onoga s onim iz ovih i onih razloga, pa to je bukvalno, ako je deo toga sale tačan, ne ulazi u to da je tačno. Da, onda je to zapravo bio zicer na tvrdnju da su oni morali da budu, osim fizičke i psihički, mnogo spremni. Pa evo, bukvalno, na ovakvu stvar. Psihoterapeut je hipotetički u neku takvu situaciju, na primjer, izvesnog sukoba između dva protivnika, dođe, napravi, da kažemo, jedan terapijski susret, prvo sa svakim pojedinačno, onda ih može i konfrontirati, a ako sam stručnjak proceni da je to veoma, veoma, da kažemo, korisno za situaciju. Jer šta je cilj u konkretno ovoj situaciji reprezentacije? Da tim bude kompaktan, da tim bude, ono što se kaže, da diše kao jedan. Svakako, terapeut, mogu da zaključim, možda sam malo proširio priču, terapeut, psihoterapeut, čak sa, nekako mi je meni prilagođenija reč psihoterapeut nego psiholog, jer ovde je potreban praktičar. Psiholog je, da kažemo, čovek koji je završio psihologiju. Praktičar je onaj koji ima iskustvo u radu sa najraznovrsnim populacijama, pa i sportskom. Ja sam imao prilike sa raznim sportistima da radim, ne možda dominantno, ali sam imao prilike. Moj zaključak je da su oni izuzetni klijenti, da izuzetno dobro sprovode ove zadatke koje mi u ovoj mojoj terapijskoj školi zadajemo i da je napredak evidentan i vidljiv. Tako da ja, po mojim iskustvima, po mojim saznanjima, moram zaključiti da bi bilo poželjno da se u budućnosti, ako mi već nemamo psihologa, a izgleda da nemamo u našoj fudbalskoj reprezentaciji, sad ne znam da li će ova naša emisija doći do Pixija ili nekog iz njegovog okruženja, ali ako dođe, ja svakako bih zamolio ili rukovodstvo saveza, kako god, da se razmotri ta ideja, jer samo mogu da budu rezultati bolji.
Tako je. A završit ću ovu, ovaj deo priče baš sa ovaj, pričom o, o Novaku Đokoviću, jer složit ćemo se svi, prosto Novak Đoković kažu da svi koji ga poznaju i koji prate njegov rad, a sad su gotovo svi to ovde, apsolutno. Da Novak Đoković nije dominantan u fizičkoj spremi, ona je nesporna i kod njegovih ovaj, saboraca i protivnika, on je, ono što pravi razliku je zapravo ta njegova mentalna snaga u kojoj je on zapravo, ta mentalna snaga je smeč. Kaže, kao Novak Đoković ima, to mu je kao nazovi najslabiji udarac, smeč ono na mreži. Međutim, taj smeč koji on radi tom mentalnom snagom je toliko neuhvatljiv da je zapravo tu, to je najbolji dokaz ovoga, ovoga o čemu ti pričaš, pogotovo što je on pojedinac, a ovo je ekipna priča koja je daleko teža za hendlovanje. E, možda je upravo dobro što sam pomenuo Đokovića, ti si potpuno pravu, mi smo svi svedoci šta se njemu dešavalo tako pre godinu dana otprilike, koliko je ovaj, bio podvrgnut nekim postupcima koje, da kažemo, svako da njegovo, većina, velika većina ljudi na njegovom mestu bi to doživjela kao poniženje, kao nepravdu, kao nešto što na neki način, eto, ovaj, je vrlo, vrlo nepoželjno da se dešava. Nekako imam utisak, nakon svega, da je izašao izuzetno jak iz toga svega. Pre svega je naučio, ja sad ne znam, nemam informacije da li je on sam od sebe takav ili je naučio ovaj, uz nečiju asistenciju da podnese. Vrlo je važno u životu generalno podneti nepoželjne događaje. Ko to uspe, ta ima autoput ka nečemu više od toga. Tako je, a on je to očigledno doktorirao, magistrirao, absolvirao i sve ostalo na tu temu. Po svemu sudeći. Imamo, sad ćemo kratko na jednu rubrikicu koja se zove Budi selektor. To, pošto smo u zemlji selektora, svi su selektori i svi imamo prilike da budemo bolji od Pixeca. Ovdje se ne trudimo da budemo bolji. Ne možemo, Pixe je najbolji. Ne pravimo selekciju reprezentacije za sledeće evropsko. Pravimo selekciju od svojih omiljenih igrača kroz istoriju. Možemo da koristimo komšije, prijatelje, Pelea, Maradonu, Duleta Savić, koga god. Znači, kako bi sastavio kada bi ti neko rekao, ajmo, idemo ovde, reprezentacija tvoja protiv moje, izaberi koga hoćeš, idemo ovde da odiramo, imamo ovde fudbalsko terenče, jedni protiv drugih. Kako bi izgledao tvoj tim od golmana do napada? Idi ona klasična postavka, golman, bekovi, tri halfa, srednji red napad. Znaš šta je problem, Sale? Što će moje emocije ponovo da se uplivišu. Slobodno, ovde imaš prava da ih pustiš na ispoš. Ovako, podelit ću sa javnošću, batit ću u etar jednu moju, da kažem, ovako foru, koju ponekad pričam ovako među prijateljima, ali smatram da sam i ovde među prijateljima. Tako ovaj, pa ništa nije posebno, pošto negde ovako, opet malo proširenje Irvin Jalom, to je egzistencijalistička psihoterapija, ali on polazi od hipoteze da smo svi mi u celom našem životu pod takozvanom tamnom senkom smrti, to jest svesnosti o vremenskoj ograničenosti našeg postojanja. I negde, ovaj, po njemu, sve negde ide iz toga. I da sad ne širim mnogo priču, ja ponekad ovako pola kroz rezanje, a pola ozbiljan kažem, kada budem umirao, meni će kroz glavu prolaziti ono Stojanović, Radinović, Šabanađović. Ja sam ostao, ovaj, da kažem, nekako, ovaj, taj tim je meni tim za sva vremena. U onom, 91. zvezda. Neko ko ima 14 godina. Tačka, poznaje, enter. Bukvalno, ovaj, je, pazi, ovaj, moram početi ono što je mene formiralo. Ovaj, možda sam ja to malo bio stari, imao 13 godina, ja se sjećam, izlazi prvi broj sportskog žurnala, Maradona na naslovnoj strani, hoće li ponovo osvojiti. Desilo se na svetskom 90. što se desilo i nekako mi nije ta naša reprezentacija koja je to najbolji rezultat još od 62. godine što se tiče ove naše zemlje, je li tako? Ovaj, nikako da ga dostignemo. Meni je ono što se desilo godinu dana kasnije ostalo zauvek urezano u sećanju, tako da nekako je meni zadatak prost. Ja jednostavno, to je moj tim za sva vremena. Tako je, zvezdin tim iz 91. Ja imam samo jedan aneks, ako mogu. A ti ako hoćeš, potpiši ga. Evo, ja ti ga kao dajem. Taj tim Zvezdini 91. samo sa Pixijem. Pošto je on otišao iz tog tima. Veći ta tema. E, znaš šta sam često razmišljao? Da li bi taj tim sa Pixijem uspeo da uradi ovo? To je, jer, da, bravo. Da se nadovežemo na utakmicu koja nas čeka večeras. Ovaj, ne znam da li će nadovezivanje biti adekvatno. Imamo jedan veliki problem Argentine, koji mnogi vide kao... Evo, izvini, možemo odmah da dobijemo grafiku sa najavom i taman da zaključimo i čitavu priču emisije. Ovo su utakmice koje nas čekaju večeras i voleo bih da ih iskomentarišeš, da ih isprognoziraš onako, onako navijački i da upravo kažeš ovo što, u čemu sam te prekinuo.
Šta hoćeš da prvo ovaj prokomentarišem? Može sve jedno, znači potpuno je onako kako tebi ide tok misli. Ja bih da krenemo od pozadi, od meča Argentina-Holandija. Upravo, Argentina ima po meni taj problem, mnogi vide kao novog svjetskog prvaka, on ima mnogo simpatizera i u našoj zemlji. Maradona je bio ortak i za Kusturicom i mnogo je voleo ovaj naš narod ovde. To znači, sve... znači i sa nama svima je bio ortak. Ba, apsolutno, nekako bio je taj narodski tip, nekako, ovaj, bar ja znam društvo, većina tema Maradona ili Pele, društvo da. U kome se ja krećem, nema nikakvu dilemu. Pele, ajde sada da je pričamo o čoveku, nekako nije ni dobro, valjda će sve to s njim biti dobro, ali nekako mnogo simpatišemo Maradonu. Da. Zato što on imao taj jedan, da kažemo, vitkasti, narodski momenat, gde nije nekako, da kažemo, prezao toga da napravi foru, da možda ta fora bude malo i politički i u svakom smislu nekorektna. I životno mangupski se ponašao yes. u liniji, što nama više onako mentalno prijemčivije. Negde nam je to bliže. E sada, Argentina ima taj problem za koji ja negde, kada se vratim na Zvezdu iz 91. i ubacim u Pixija, ja ću se možda, ja se neću složiti, nemoj da se ljutiš. Naravno. Zato što Argentina, ako će zbog nečega otpasti od Holandije, a bojim se da hoće, to je bacanje svih karata na Mesija. Nekako, pitam se, kada svi toliko očekuju jednog čoveka, pitam se da li je Messi kalibar Maradone. Nisam baš siguran, bez obzira koliko on ima fanova. Evo, pričat ću ti jednu anegdotu iz kafane u jednoj rečenici od pre neki dan. Pita me, sedim s nekim društvom, jedan gospodin, konobar, izuzetan konobar, sjajan, kaže, gospodine, molim vas za prognozu meča Argentine, s kim je ono, valjda, igrala Argentina sa Iranom, valjda. Mislim da igrala sa Iranom prvu taj dan. Utakmicu. Moguće, sad ne mogu da se setim tog momenta tačno, ali ja sam recimo prognozirao da je neizvesno, a Kelner se naljuti na mene, ali gospodine šta pričate, pa tu je Lionel Messi. Poenta je, on je fasciniran Messijem, ja imam lični utisak, nek me demantuje večeras, da Messi ne može da izdrži ovaj pritisak koji je na njega bačen, a da Holandija ima kompaktniju ekipu, da nema tu opterećenost liderom. Tamo se pominje Van Dijk kao neki onako važna ličnost. Tako da meni je ovde, da se transponujem, ja se na kraju, neću se naljutiti, neću složiti da Pixija ubacim u moju Zvezdu, moja Zvezda neka ostane Zvezda, to ja kažem, nisam foru rekao. Kad budem umirao, ja verujem da će mi se u glavi motati Stojanović, Radinović, Šabanadžović, Najdoski, Melodedić, sve po redu, da će mi to ići, da će to biti završni trenutak mog života, jer je toliko to... I do onog šuta Pančeva, stavljanje tačke na i... I stavljanje tačke, Pančev i ono, Crvena zvezda, šampion Evrope, mislim da je to taj... I to bi, posle toga ide Enter. Dalje se ne dešava ništa specijalno. Ništa specijalno. Idemo na Hrvatsku protiv Brazila, tu smo se već dotakli Jesmo. U toku razgovora, ali... Probaj da sublimiraš kroz meč Hrvatska i Brazil nekakav zaključak na ovo naše druženje, na ovu našu temu uz prognozu ove utakmice koja je verovatno vrlo bliska ne samo nama, nego i našim komšijama. A i Brazilcima koji su neka vrsta naše južnoameričke braće. Apsolutno i ovo je zapravo sudar de facto dva srodna mentaliteta jer... da kažemo, Hrvati i Srbi, to su dve strane iste medalje, nećemo da idemo dalje od toga. Svi smo mi vrlo, vrlo slični, ali ovaj hrvatski tim, kao da je po mom nekom, da kažemo, ne mogu reći stručno, više laičko mišljenju, pokupio nešto nekog germanskog mentaliteta. Oni jednostavno jako paze šta rade i pored fantastičnog napada, ne treba da pričamo koji je genije Perišić, pričamo igraču koji će uvek ostati zabeležen u istoriji kao strelac u finalu svjetskog prvenstva. Čovek koji iz svake situacije može dati gol, izmisliti gol ako treba, a opet s druge strane imamo najavu, čitamo svi ovih dana šta se o Jošku Gvardiolu priča, o njegovom, da kažemo, jednom fascinantnom potencijalu, taj dečko, ako se ne vara, možda grešim, 2001. godište, budućnost njemu pripada. Koliko je u pitanju fantastičan igrač i ceo taj defanzivni hrvatski red. Za mnoge i bolje od Van Dijka. Vrlo verovatno, ali godine su pred njim, on će još stasavati. Znači, on već ima sadašnjost, a budućnost će tek ispisati. Šta da pričamo sada o Brazilu? U pitanju je apsolutno prvi favorit da bude svjetski prvak. Znači, a Hrvati po meni treba da gledaju u Južnu Koreju. I gde je Južna Koreja dozvolila sebi onakav debakl? Ako ponove priču sa Japanom i malo je negde pojačaju, šansa je po meni njihova u tome da idu do penala. Tu su već i na prošlom svetskom pokazali kao vele majstori. Ne mogu im dati šanse da prođu drugačije nekako. Da će, bio bih stvarno prilično iznenađen da pobede Brazil u nekom regularnom toku, da ne bude produžetaka.
Ja čak mislim da je najveća vjerovatnoća da ovaj meč ide u produžetke i da možda Hrvati, ako brazilski vic ne dođe do izražaja, kao onaj fantastičan gol Richard Wilsona pre neki dana koji si gledao pred Južne Koreje, gde on malo pimpuje glavom, zeza se, razumeš, i onda kaže daj da završimo, cap, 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 eno ga dade gol. A ako Brazilci ne budu na tom nivou raspoloženja na kom su bili protiv Južne Koreje, Hrvatska može ovaj meč da uvede u produžetke i onda penale. Tako da, znači, ja sam negde apsolutno doveo ovo do zaključka da Brazil jeste favorit, ali da mnogo toga zavisi od Hrvata, apsolutno. Slažem se i voleo bih da na ovaj način i završimo. Očekujemo večeras, to jest popodne, večeras te dve utakmice. Očekujemo posle toga sledeće nedelje polufinala, veliko finale, a onda, naravno, kreće novo inficiranje, kreću nova ludila, fudbalska pre svega, ako zanemarimo sva ova ostala kojima smo okruženi, ali u krajnjoj liniji život i jeste možda neka vrsta takvog ludila, a kažu za ludilo da je najvažnije u životu da imate kontrolu na sopstvenim ludilom, jer kažu neki ljudi, nemoguće ga je pobediti, ali ga treba shvatiti. Ako ga shvatite, makar u ovom fudbalskom smislu, pobedit ćete. I onda to možda više, čak Sale, nije više ludilo, nego je jedan svestan izbor da živiš fudbal. Pa ponekad si zadovoljan, ponekad nisi, to je sve život. Hvala ti puno i navijamo za naše uvek. Uvek.